Ćao kreativci! Dobrodošli u video gdje ćemo zajedno praviti dekoraciju za noć vestica. Prvo pravimo bundeve i čudovišta od papirnih tanjirića. Tanjiriće bojimo u narandžastu, zelenu i ljubičastu boju. Kada se osuše, na njih lepimo usta, oči i nos. Ovdje pustite mašti na volju. Bilo bi super da svaki tanjirić ima različite oči i usta, jer će tako dekoracija onda biti mnogo zanimljivija. Zatim bušimo rupice i provlačimo trakicu ili kanap i vezujemo je. Sada pravimo šišmiše od kartona za jaja. Odsecite poklopac i deo gdje stoje jaja isecite po sredini. Zatim isecite deo od 3 jaja. Bojimo karton u crno i ostavljamo ga da se suši. Kad se karton osušio, sečemo krila i lepimo oči i usta. Stavimo rupicu i provlačimo traku ili kanap i ispod vezujemo čvor. Ova dekoracija mnogo dobro izgleda, a jako lako se pravi. Na crnom hameru pišete slovo B, a na belom hameru pravite krugove koje će da predstavljaju slovo O ili ti oči u ovom slučaju. Izaberite boju očiju po vašem izboru, ja sam napravila 2 zelena i 2 plava i napravite male crne tačkice za zenice.
Kada napravite oči, vreme je da to zalepimo na traku. Sada ćemo crvenim tankim markerom da nacrtamo tako da oči izgledaju krvavo. Na slovo B ćemo da nacrtamo paukovu mrežu belilom. Na redu su duhovi. Na karton nacrtamo duhove i isečemo ih. Napravimo rupicu i provučemo traku koju odmah i vežemo. Na karton lepimo vatu, a oči i usta pravimo na crnom hameru koji lepimo na vatu. To je to. Dekoracija za noć veštica je gotova. Nadam se da ti je bilo zabavno kao i meni. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!